otvara se taj takozvani biokampus, mislim, koji niko živi ne zna šta je, ali... će Pfizer ovde da vrši opet. I AstraZeneca i Pfizer biti. To je prilično jasno šta će, čemu to služi, je li tako? Prema tome, ti imaš jedan narativ koji dobro funkcioniše ako imaš totalnu cenzuru, totalno medije zatvorene, za jedan broj stanovništva koji ne prati podcaste, ne prati ništa drugo, u kome ti stalno neke zastave, rodoljubive pesme, ljubimo se i grlimo se sa Rusima, a u suštini radiš posao za globalista, ovo što pričam. Tako je, Soroša. Suštinski to je to. Pazi, nemaš sastanka Otvorenog Balkana da mali Aleksandar Soroš, onaj LGBT... On je mali bre, on je mental, izvinite, ali... Ali on je, inače, ne znam da si propratio da je Matori Soroš dobio organe od ukrajinskog vojnika poginulo. Srce, jetru, bubreg. Sve je uzao. Da, u svetu mladosti 92. godina, da malo produži život, znaš, ovoga. Neće ga ni onaj gore, ni onaj dole ga neće, znaš, jedni drugi ga... A neće ga ni Elon Musk da mu produži život, ono transhumanizam, znaš. Neće da ga ubaci u kompjuter, znaš, ni bili. Tako da ti kad to posmatraš, ti ćeš videti jednu potpuno jasnu liniju koja je globalistička linija. Evo, mi pričamo 2 godine o uvođenju vojnog roka u Srbiju. I do sad se stiglo do ogromnog napretka kada je formirana komisija. Znači, formirana je komisija, Vučević koji je to obećao kao prvo ministar odbrane, formirali su komisiju koja će se time dobiti. Ali su zato sada na posljednjem rebalansu budžeta uplatili prvu ratu za Rafale od 417 miliona evra. Nema gluplje kupovine. Jasno. Nema gluplje kupovine, mislim, nečega, bilo čega. A mi smo kao neutralni. I ne samo to, mi smo ih uhvatili u laži. Znači, dobro, sad velika stvar uhvatiti njih u laži. Ali ovo su... Mislim da... Ali ovo su malo krupne laži. Ovo je oksimoron, da. Baš su ogromne laži. SNS i laž, to čak i za njihove standarde su velike laži. Znači, mi smo postavili pitanja nekoliko puta i po odborima i u Skupštini. Zašto kupujete Rafale? To je ulazak u NATO. Ne, nije, mi smo neutralni, ali mi ne možemo, znate, da nabavljamo oružje iz Rusije, jer mi smo u okruženju NATO-a, Rusi nemaju šansu da nam to dopreme, neće niko da odobri prelet i tako dalje. Dobro, mi nismo bili lenji kad smo bili u Moskvi, 8 dana smo tamo proveli, pitali smo Ruse, dobili smo odgovor iz Saveta za nacionalnu bezbednost. Mi smo pitali, da li bi mogli nama da isporučite Suhoje 35, na primer, da smo ih poručili. Odgovor u roku od minut i po je bio da, mi bismo mogli da ih isporučimo. I to duplo veći broj nego Rafale. Duplo veći broj. 2 eskadrile. Sad... Po istoj ceni. Što je još gore, sada kad je u vreme BRICS u Kazanju, kad je bio Vulin tamo, on je dao intervju za ruski medij. Kaže, mi smo jako zadovoljni sa ruskim i kineskim oružjem što smo kupovali, kupovat ćemo još ruskog i još kineskog oružja. Čekaj, kako sad odjednom može da ih kupuješ? A ne, dobro, znamo da Vulin služi da animira rusku javnost. Ali oni zaboravljaju već više šta su ulagali. Da, Vulin je zanimljiv, meni on neće se vraća više izgleda, hoće da traži državljanstvo Rusije, znaš, on je stavno tamo. Pomogli mu prije, spasili ga. Nije, da, dobro to. Dobro, jesu. Ti si tu zloban, a to je tačno. Ne, pa nije, ja sam zahvalan svakom lekaru, evo i vama prvenstveno, za vreme COVID-a, ja u vas gledam kao onu... Vulin igra svoju ulogu, on glumi... Jeste, moram da priznam da je tako. Jeste ga. Nerado, ali... Bez zezanja. A zadužuje celu naciju tokom COVID. Šta? Ja sam rekao 100 puta u podcastu. Njega, doktora, profesora... Nestorović i Antonijević posle njega su bili najhrabriji... Đoković, da. I Vujke. Da. Ne sme niko da mi dira. Tako je. Znači, sprema sam na hajdučiju. Tako je to. Znaš, ali, okej, pa pazi, Vulin je tamo, daš, Solovjev, ovo, ono, znaš, neki intervju i to, ali ja mislim da on se koristi tamo u ruskoj javnosti da se prikaže ta blisko sa Srbijom. Tako je. U suštini, dok režim prima ovde evropske komesare, ludila koji nam govore, i Vučić sam kaže na onoj konferenciji, mi moramo decu da indoktriniramo u zelenu agendu, mi moramo istopolne brakove, ali ja neću time da se bavim. Da.
Ma nije sporno da oni sprovode uopšte planove Evropske unije i agendu. Ovo zatvaranje termoelektrana za energije, to je agenda 23 Ujedinjenih nacija, to je globalistička agenda. Kao i kopanje litijuma i litijumske baterije. Naravno, to je potpuno jasno, mislim, to je besmisleno. Znaš, ti gledaj, nemoj da slušaš, ljudi slušaju šta oni pričaju, gledaj šta rade. Oni sprovode globalističku agendu od početka do kraja. Problem je što je cela procena Vučićevo rata u Ukrajini bila pogrešna od početka do kraja, jer je on očekivao će Rusi da izgube rat. I njemu je gubitak rata u Ukrajini, tako, će da bude veoma bolan za njega, veoma bolan će da bude za njega lično, a ja mislim lično da će rat da se završi, pa, ono što smo i čuli da će do aprila otprilike se to na neki način završiti, verovatno nekim jako ponižavajućim mirom za Ukrajinu i za Evropu. Znaš, jer Amerikanci će, kažem ja, Amerikanci su ogromna zemlja, s one druge strane su okeana, nikad se nije ratovalo na njihovoj teritoriji, niti će se. Znaš, ako nema nuklearni rat, kako će napadneš Ameriku, mislim, samo možeš... Možeš da zoveš građanski. Pa, neka vrsta građanskog rata njih sigurno čeka, to uopšte nije dilema, znaš, jer ja ne mogu zamisliti da će ovi kamalini da se pomire sa Trumpom, znaš, to je nemoguće potpuno. To će eskalirati, kako će to ići, to ćemo videti, bit će... Ja tipujem na jugoslovenski scenarij, takozvani, znaš, mislim, polako će se tu neke države odvajati, ali svejedno, to je dugoročan proces, ali šta god da ostane od Amerike, to će biti velika zemlja, bit će moćna zemlja, je li tako? Pa jedan Ohio, jedan Teksas ima za cijelu Ameriku. Pa Teksas je, mislim, 7. industrijska zemlja na svetu po bogatstvu. I po vojsci, ja mislim da su, nacionalna garda je... Znači, oni imaju 2-3 države koje su u rangu Nemačke, Francuske, znači ogromne države po bogatstvu, ko čemu hoćeš, infrastrukturi ako hoćeš i tako. Mislim, znanju, mislim, Teksas ima naftu svoju, mislim, ima i ovu industriju sad, oni su strašno prosperirali od Bajdena. 20% je pobeglo iz Silicijumske doline, ovih velike investitora u Teksasu, umešao ludaka je pobeglo. Dok Kalifornija ima najveći uvoz fentanila. A kad uzmemo u obzir da se Google sam, kao takav, koji drži naravno monopol na naše pretraživanje na brauzerima, ali tako, koji nas cenzuriše maksimalno, gde ti kada ukucaš, lupam, mRNA vakcina, on ti izbaci novo S, ne izbaci ti nultu tačku, iako je nulta tačka čitanija od nove. Znači, da, ali da, mora se poklanati 2 miliona mesečno. Idemo i širimo se, radit ćemo i na engleskom. Ali gledaj, oni su se direktno umešali u izbore, sada, protekle večeri, Google, gde je, kada iz većinski republikanske zemlje ljudi pretražuju polls, one mesta za glasanje, nije hteo da im izbaci uopšte rezultat. Izbacivao im je samo za demokratske države. Znači, oni su i tu napravili monopol, taj jedan Google koji trpi trenutno neke minimalne udare od te Evropske unije, nazovimo ih, zbog gluposti neke. To je zavitlavanje, to da pokažu kako su kao demokrate. Uz cenzuru, na društvenim mrežama, na Google, u medijima, svuda, Trump je došao do pobede, ubedljive pobede. Vidi, ovako je bilo, to sam čitao pre neki dan, znači, od komentara koji su bili na ovim mainstream medijima, sem Fox Newsa, koji je bio onako, mislim ne znam nije, oni su kao pro-Trumpovski, međutim nisu baš. Ali Trump ih je kritikovao i njih. Jeste, ali 87% komentara je bilo negativno na račun Trumpa, a 80% je bilo pozitivno na račun Kamale. Znači, to se zove navijanje, onako najstrašnije što postoje. Tim je njegov uspeh veći. Znaš, njegov uspeh je veći jer oni u stvari u nekoj poziciji kao što smo mi. Mediji su jedni drugi. Znači, mi imamo taj problem, nas bojkotuju svi mediji. Ne ovo Vučićevi mediji. Ovi drugi još gore. Ovi Nova S1 kad prikazuju, ako nas uopšte prikazuju, to je samo u najcrnjim bojama. Ja sam sad bio taj neki prilog pre 7 dana Nove S, pa pominju 2 minuta, onda kaže to su ovi što su, kaže, protivnici, kaže, zapadnih tehnologije i antivakseri. Pazi, to je, pričaju o politici, mislim, pričaju o litijumu, znaš. To je ta priča, jednostavno, znaš, ako znaš kako funkcioniše taj zapad, to ništa nije čudno, znaš, to stvarno ništa nije čudno, jer ja to stalno pričam. Ja sam do toga došao preko lekova i preko vakcina. Kad ti shvatiš da regulatorne agencije američke, znači taj CDS, čuveni FDA, da su oni deo industrije vakcina, da oni imaju patente od vakcina i od svake odobrene vakcine ogromne pare zarađuju.
ako pogledaš da ti, ima taj čuveni Paul Offit koji je imao patent za vakcinu za rotavirusni enterokolitis, glasao za nju u tom telu od 5 ljudi, a onda posle kad je umrlo tamo 90 nešto dece, rekao, eto, desilo se, jel tako, kao nema veze, znaš, ovoga, a onda te vakcine proizvode multinacionalne korporacije, a vlasnici multinacionalne korporacije su vlasnici i Google-a, recimo, čuveni Zuckerberg ili već kako se zove, Šećerovski, on ima 900 miliona evra prihoda od patenata za vakcine godišnje. Prema tome, u stvari, u suštini, ti gledaš jednu hobotnicu koja ima gomilu pipaka, a mozak je uvek na istom mestu.